hoću da spavam! Od 12 do 12, jel ti jasno? Jasno! Tako te volim, kosetnice moja. Ljubano! Devojka za udaju treba da trenira sa barjačom, a ne sa tekom. Jo! Joj! Pepe ljuga debela, mu se malo pepela, Pepe ljuga debela, mu se malo pepela. Dobra kuca, dobra kuca. Evo sad će kuca dobije jednu gumenu bombon. Ajde, zini, bibi, zini. Jao, neće moći! Neće moći! Pa mislim, Dobrivo je, ne možete tako se pronađe obrazovana seljaka. Vidi me. A? Šta kažeš? Paris, Paris, kako mi stoji? Ko bikini na slanini. Šansu ima. Svaka devojka za udaju! Ja sam devojka za udaju! Da, svaka zgodna devojka. Se znači ja? E, baš te ste malo nezgodni. Devoj mrše odlučila da ti da jednu svoju staru. Stvarno? Stvarno. Kupi se odavde, sledeći kamen ide pravo u glavu. Ozbiljno ti kažem. Ja da pišem zabrane, odobrenja, propise, dopise, pišem pozivnice za balove. Da, bajna, treba da će bolek na koleka će uvek. Moje dame, dobar da. Jau, muškara, jo! Čiripu, čiripa. Opala! Priču, priču, dobri moje. Na balu najlepši ko je? Cipele moje. Priče, najsad sami. Kako sami, a gospođica Godzilla? Dve pepeljuge, deva, treća ona prava. Ja sam prava pepeljuga! Evo, ajde, skide desnu cipelicu. Nemam desnu cipelicu! Još 11 sekundi i kruna će biti moja! Sačekaj, Rđo! To ćemo još da vidimo! Pucara, bazi! Jesu, kaži, nemo da zašteš!